Počinjemo naše prelistavanje. Predrag Jeremić ispred portala Embargo je danas sa nama. Dobro jutro, hvala što ste tu. Irina, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. I evo, krećemo od naslovnice Politike. Zapadni Balkan ponovo bez datuma za ulazak u Evropsku uniju. Pa meni to liči na onu priču o dugačkom štapu i šargarepi koja je zvana Evropska unija, koji stoji na tom štapu, a izgleda za Srbiju da je taj štap sve duži i duži. Prosto stičem utisak da iz Evropske unije nema niko ko bi stegao petlju i da kaže istinu u lice Aleksandru Vučiću, da li je to neki kompleks zbog svega onoga što je Srbija postigla u posljednjih nekoliko godina, ne znam, ali liči mi na to. Prosto istina se skriva, opet se okoliš i opet ide u krug priča, neko bojažljivo spomene kako neće više biti prijema u Evropsku uniju, niko to Srbiji da kaže, već sve idu okolo naokolo, pokušavajući nemoguće, a to je da ubede Srbiju da prizna Kosovo. I to je ta kompletna priča koja se vrti. A da li smo njima mi potrebni? I čemu mi služimo njima? Pa definitivno strateški, globalno strateški kao lideri na ovom zapadnom Balkanu i celom Balkanu, mi smo definitivno potrebni Evropskoj uniji. Potrebni smo iz ekonomskih, političkih, geostrateških, geopolitičkih, pa i vojnih razloga, da tako kažem, bez obzira što je Srbija neutralna. Neophodni smo i zbog odnosa sa istokom, neophodni smo na raskrsnici smo tih geostrateških puteva i to je nesumnjivo bitno. Međutim, način na koji oni pokušavaju da nam to serviraju i da nas to zamlaćivanje sa tim stalnim otvaranjem poglavlja, te niste ovo, te niste ono, ta floskula kako je korupcija u srpskom pravosuđu, kako nema slobode medija, to je toliko više otrcana priča da to više ne pije vodu ni kod mališana, kamoli kod ozbiljnih ljudi, da ne kažem političara. Prosto ne znaju na koji način da otvore tu priču, a sve se vrti oko toga da pokušaju da nas privole da priznamo otuđenje i zvanično otuđenje svoje teritorije koju su silom oteli. I mislim da to je njihova loša priča, da od toga nema ništa i da su svi ti samiti, svi ti sastanci gde je jedino dobro što se priča o tim ekonomskim temama, ekonomskom povezivanju, dobra stvar. A koliko je realno da najmanje 10 milijardi evra ćemo dobiti od Evropske unije? Pa sigurno, Evropska unija i dan danas pokušava kroz razne fondove, kroz razne investicije, kroz pomoć, pokušava da odobrovolji Srbiju, ali mislim ne 10, nego 100 milijardi evra nije dovoljno da privole Srbiju da uradi ono što Srbija neće. Možda su to imali priliku posle 5. oktobra da odrade ono što su trebali da urade, međutim ni to nisu uspela Evropska unija da uradi s onom prvom garniturom dosovskom na vlasti. Ali kako mislite da će se ovo sada završiti? Pa neće se završiti. Ovo je priča, ovo je kao španska serija, ovo će da traje. Do kada niko ne zna, niko ne zna pouzdano. Angela Merkel ide sa svetske scene, političke scene, nije uspela da uradi ono što je Nemačka žarko želela. Nemačka je ostvarila ono što je htela, cepanje Jugoslavije, stvaranje nezavisnih država Hrvatske i Slovenije. Međutim, ova priča nije zatvorena. Amerika nije uspela. Ja bih pre rekao da ćemo možda doživjeti onaj moment kada će kao u Afganistanu da se Amerikanci povuku, da će napraviti svoju neku eksteritoriju zvana baza Bonstil, i da će to biti deo te priče. Ali videli smo da Lajčik kontaktira State Department i upravo insistira na tom prisustvu Amerike u pregovorima između Beograda i Prištine. Videli smo sad ovaj poslednji sastanak. U principu je, ajde kažemo, Kurti kažnjen zbog svoje te inicijative, ali opet smatram da Kurti ništa nije mogao da uradi samo inicijativno, da nije imao podršku. Nijedan političar na Kosovu ništa ne radi samo inicijativno. Jedino je ovaj zlikovac Haradina imao petlju da to javno kaže, da on sluša šta Vašington kaže i da to sprovodi. I on je s te strane kao političar, kao taj lažni, maskirani političar, bio najiskreniji i najpošteniji. On je bar to javno rekao. Svi ostali se nešto foliraju, nešto pričaju okolo priče, a zna se od koga šta slušaju. Ali definitivno je jasno da ovu priču oni ne mogu da zatvore sa Srbijom. Lajčak je tu ubačen kao crni gavran koji je došao ponovo Srbiji da donese neku nevolju, kao što je donosio i po pitanju Bosne i Hercegovine, kao po pitanju Kosova. Evo, vratio se ponovo čovjek koji je potpuno izgubio politički kredibilitet u sopstvenoj zemlji.
On je sad kao neki tajni adut, kao neki čovjek koji treba da uradi nemoguću misiju u Evropskoj uniji. Čujem priče, se već javno spominju da su njihovi astronomski honorari plate od 50-100 hiljada evra mesečno, gdje oni treba da obave neki prljav posao i da ubede Srbiju da sama sebi odseče jednu ruku. A evo, s druge strane, sad u politici je intervju sa Petrom Petkovićem, direktorom Kancelarije za Kosovo i Metohiju, koji kaže samo složni i ujedinjeni možemo se borimo na Kosovo i Metohiji. Pa kako to da shvatimo? Pa mi moramo da budemo jedinstveni i to je činjenica i to je jedina istina. Moramo da se borimo za svakog čovjeka na Kosovu. Moramo da se borimo da niko se više ne iseli sa prostora Kosova i Metohije. I to je suština naše politike. Da ne dozvolimo više tu strašnu prisilnu migraciju stanovništva kao što se dešavalo 2004. 2008. Sećate se onog pogroma 2004. kad su ovde se ljudi zabavljali, političari bavili se svojim imanjima i bogatstvima. Da se ne proteraju, kada je, na primjer, čak i povratnici, imali smo slučaj sa ženom koja jednostavno nije mogla da se vrati u svoju rođenu kuću, koliko su je maltretirali, koliko maltretiraju to srpsko stanovništvo, zastrašuju, a onda kada država Srbija naravno hoće da zaštiti svoje stanovništvo, onda pričaju o Vučiću kako širi veliku Srbiju i kako hoće da zaposlije. Da, hegemonizam. Pa ovaj najnoviji događaj, ovo sa tablicama, je pokazao da Srbija više nije ona Srbija na koju su oni navikli da rade šta hoće, da ponašaju se kako hoće i da Srbija mora da ćuti, da sagne glavu i da čeka reakciju Brisela. I ona čuvena njihova famozna obaveštenja da se svi uzdrže od sukoba i tako dalje. Takva jedna glupost. Ali ovo je definitivno jasno da Srbija više nije ta zemlja, da Srbija ima snage, moći i odlučnosti i rešenosti da brani svoje sugrađane na teritoriji Kosova i Metohije. I to je Kurti odlično shvatio. A da li je ovaj deo opozicije shvatio, pošto imamo da u Informeru da bivši ambasador i funkcioner DSS-a priziva nasilje, Janković treba u nama divlji navijači za rušenje Vučića da bi se režim poljuljao. Postoje dva puta. Jedan je ekologija, a drugi su navijači i ta divlja populacija, izjavio Vladeta Janković za đilasovske medije, piše Informer. Pa žalosno je što jedan profesor takve daje izjave i oslanja se na nešto imaginarno i virtuelno. To je zaista tragično i to je dokaz u kakvoj je on politici bio, u kakvim vlastima je on bio posle 5. oktobra 2000. godine. Na koga se oni oslanjaju? Oslanjaju se na ekologiju. Jer to znači da oni nemaju politiku, da oni nemaju svoj politički, ekonomski stav, nacionalni stav. Oni se bave sad ekologijom, jer je to kao neki svetski trend. Ajmo više u Srbiji da prvo postavimo pitanje kako da svoju zemlju očistimo od korova, od kopriva. Oni koji se bave ekologijom širom Srbije ne vode računa o svojim imanjima, dedova, pradedova. Šta je s njima? Oni su zarasli u trnje, koprive, korov, kuće oronule i propale, a oni sad brinu o rekama i planinama. Naravno da moramo da brinemo i o rekama, planinama, o svom prirodnom staništu. Ali ajte, gospodo, prvo za početak očistite sopstvena imanja. Učinite kad neko prođe kolima kroz Srbiju da to liči na Nemačku, na Austriju, na Švajcarsku, a ne da liči na dan posle kao da je prošlo bombardovanje, ali pre 20 godina. Sve urušeno, oronulo, propalo i sad se mi bavimo ekologijom i evo jedan ugledni, takozvani ugledni profesor se bavi navijačima i ekološkim pokretom. A Boško Obradović kaže da bojkot i ulica nisu rješenje. Šta se tu desilo? Boško Obradović je napravio veliki, što bi rekli ovi stručni eksperti, comeback. Pohvalno je što je Boško konačno shvatio da izađe iz onog kola koje ga je koštalo mnogo godina promašene politike, da izađe iz tog vrzinog kola Dragana Đilasa i Vuka Jeremića. Ja verujem da će on konačno shvatiti koja je to prava politika i koji je njegov pravi može da doprinos Srbiji. Da mu Dragan Đilas upravo i to zamera, s obzirom da se ta njihova, da kažemo, koalicija. Pa zamera zato što je izašao ispod njegovog ogrtača, ispod njegovog kišobrana, zato što se ne zadovoljava verovatno nekim mrvicama koje mu je udeljivao Dragan Đilas na, ne znam, razne načine, ne znam na koje načine i nije to više ni bitno. Ali je bitno da Boško Obradović shvati da politiku koju vode Vuk Jeremić i takozvana opozicija Dragan Đilas ne donosi ništa dobro Srbiji, kao što nije ni donelo u prethodnom sazivu. Na kraju krajeva, Boško Obradović je jedini političar koji nije bio na vlasti. Ali on je prokockao tu šansu, izgubio je nekoliko godina vodeći jednu propalu, ćoravu politiku,
nadamo se da je se dozvao pameti i da će se okrenuti da bude jedna ozbiljna konstruktivna opozicija. Jer to Srbiji treba. Srbiji treba definitivno jedna konkretna opozicija. Žalosno je što Srbija nema jednu ozbiljnu demokratsku stranku, što su je ovi čauši raščupali kao očerupali kao kokošku i napravili od demokratske stranke jednu minornu stranku na nivou mesne zajednice. Dobro, na stranu opozicija, pozicija, pomenuli ste ekologiju, ceo svet se bavi ekologijom, ne mislite li da je jako važno da se bavimo ekologijom? Naravno da je to bitno, mnogo je bitna ekologija, ali ne može ekologija da bude politika i ekonomija, ne može ekologija da bude stup jednog političkog... Ekologija zanima svakog građanina, bez obzira na političko opredeljenje. Ekologija ne sme da bude politika, ovde neko pokušava da ekologiju progura kao glavnu političku temu. Ekologija treba da bude nešto kao nasušna potreba svakog građanina sveta. Upravo tako. Kao da ide, kao što ima potrebu da spava. Ali su brojni problemi, zato se i ukazuje na isto. Problemi su stalno prisutni. I sad, naravno, ja da budem licemeran pa da postavim pitanja. Gde su ti ekolozi bili pre 15 godina, pre 10 godina, pre 20 godina? Pa nije valjda da je sve zagađeno unazad 15 godina. Pričamo onom... Ali prebacivanje odgovornosti nas ne vodi ničemu. Pričamo onom, pa ne, nije prebacivanje odgovornosti, nego prosto se vidi neka zla namera kad nemate pravu ideju, pravi program. Ajmo da se nakačimo na ekologe, ajmo da se na one grupe ekološka udruženja koja niču kao pečurke posle kiše, ajde da se nakačimo na njih pa da se njima priključimo pa da probamo preko njih opet da prevarimo građane Srbije kao što smo to uradili. Mislite da se time bave sva ekološka udruženja? Pa pokušavaju, političari pokušavaju da se ubace u ta ekološka udruženja. Sigurno da pokušavaju, ali ekologija, ekologija je nasušna potreba, to ne treba da bude politička tema, to ne treba da bude tema kojom će se baviti političari i nositi to kao glavnu agendu i mahati sa time kao time ćemo da srušimo Vučića. Pa to je takva jedna nebuloza, pa i Vučiću je stalo do zdrave prirode, svakom je stalo do zdrave prirode. To je prosto neprirodno da nekom nije stalo do svog okruženja, do čistog vazduha, do zdrave prirode. A kad se već spominje, jer se ova priča stalno vrti oko te famozne firme Rio Tinto. Tako je. Kako je ona ušla u Srbiju? Ali upravo je Zorana Mihajlović Gospić ovde i objasnila da je to upravo napravljeno iz prethodne vlade. Tako je. I nikome tada to nije smetalo. Nikome to nije smetalo. Niko nije branio ta imanja. Ja imam svoje imanje daleko od Beograda i vodim računa i čistim to imanje i stalo mi je da živim u zdravoj sredini. Ali nekako se te ekologije uvek setimo kad su kampanje, kad su izbori, kada nešto treba da se odluči ili ako je pitanje Kosova, onda ćemo napraviti... Pa ima tu jedan veći problem. Nisu samo tu ovi takozvana srpska opozicija koja hoće da se ukači u taj poslednji ekološki vagon u Srbiji. Problem je i Evropska unija koja u tome vidi eventualnu neku šansu da se poljulja režim u Srbiji, vlast u Srbiji i lično predsjednik Aleksandar Vučić. Pa i oni im idu, obećavaju, nude im razne programe, fondacije, nude im pare na kašičicu jer oni vrlo dobro znaju kako se osvaja pojedinac tako što mu se ponudi neka pristojna suma za njega, za udruženje i tako dalje. I to je ta priča koja se neprestano vrti i to je onaj pokvareni impuls koji se daje s polja. Nikome nije stalo da ekološki čiste Srbije, ali stalo im je samo da proguraju svoj globalni politički interes. A sada trenutno vide možda jednu malu šansu u tim ekološkim udruženjima. Kao preko njih će uspeti nešto da urade. Naravno, nema niko protiv da to neko globalno ekološko udruženje, ako uspeju da se ujedina, jako će teško se ujediniti i budu izašli na izbore. Pa neka narod i glasa iza njih, nije nikakva problem to. Pesto, ti si neko ko se dugo godina bavio, ajde kažemo, nije organizovanim kriminalom i, ajde kažemo, policijom. Naslovne strane danima što se tiče dešavanja porodici Đokić, šta je motiv? Da li možemo, mislim, da kažu da je koristoljublje, u kom pravcu, da li ćemo, mada kažu svi stručnjaci, da ipak dokaze ima i da se taj obruč oko ubica... Ja sam to, pre nego što su oni otkrivena njihova ugljenisana tela i pronađen auto, ja sam na jednoj televiziji rekao da ovo nije neka velika teorija zavere, velika mafijaška priča, da je ovo potpuno lokalna krimi priča sa strašnim posledicama. Posledice, setite se samo onog slučaja od pre godinu dve gde je onog jednom selu čovek sa automatskom puškom ušao u porodicu i njih četvoro, petoro koliko ih je ubio. Nažalost,
ovo je tipičan produkt male lokalne sredine, da je čovjek koji je držao menjačnicu, ko zna kakve su se sve priče ispredale oko njega, da on ima ogromnu sume novca, a morate priznati, 1000 evra u Aleksincu je kao 50.000 evra u Beogradu. Zaista, u takvoj sredini te razne priče mogu da naštete svima. Evo, ja mislim da je ovo upravo priča, da je motiv i da su ubice tu negde iz te sredine, da to nema nikakve veze s nekom globalno većom mafijaškom zaverom, mafijaškom pričom. Mislim da će policija relativno brzo da uđe u trag ubicama, jer napravili su jednu strašnu grešku kad su već uradili taj zločin kako su uradili, ostavili su tela. Tela su pronađena. Da tela nisu pronađena, to bi već bilo mnogo, mnogo teže doći. Dobro, ali oni su upravo i zbog toga i zapalili, ili koliko sam ja razumela, velike količine benzina su koristili isto da bi zapalili tela. Ali znate šta, kad se pronađu tela, to je već, uvek nema savršenog zločina i uvek će da se pronađe nešto, a na kraju kraja ovakav zločin u takvoj jednoj sredini, nema šanse da se ne čuje neka priča okolo, samo je bitno dobro osluškivati te stvari u toj sredini, u krugu 50 km, pratiti sve one razgovore, sve onu komunikaciju koju je ovaj glava porodice Đokić imao sa ljudima i videti, jer sam siguran da je tu negde motiv, da je tu negde organizator, čovek koji je osmislio sve to radi koristoljublja, radi novca. Spominje se u medijima i ta neka sveska sa spiskom dužnika. Da li je to razlog? Neko čak spominje i da su tu u pitanju i neke kamate na pozajmljeni novac. Naravno, malo ko danas pozajmljuje novac da se vrati bez kamate, mislim da se ne lažemo za to. E sad, naravno, to je sad ona sitna granica, da li je to bilo, neću sada da prejudiciram stvari, da li je to zelenašenje ili tako nešto, ali definitivno je jasno da postoji neki veći motiv od koristoljublja, jer je mogao maskiran čovjek, je mogao da ih zaustavi, jedan ili dva, da ih opljačka i da ih ne ubije. A da li postoji strah? I da oni nikada ne saznaju ko je to uradio. A da li postoji strah? Međutim, ovdje ima nešto više od toga. S obzirom na vremenski sada, kažemo, neprilike, kiša, da li može da spere te tragovi ili su ekipe forenzičari? Pa, sigurno da može, da je to otežavajuća okolnost. Ali s obzirom da su oni pronašli pre već koliko 3-4 dana su pronađeni, bilo je dovoljno vremena i bez kiše da se lice mesta i da se sve detaljno istraži. Ali ja bih pre rekao do tih forenzičkih materijalnih tragova da će više pomoći ono osluškivanje, ona priča. Neću da podsjećam onaj čuveni slučaj iz 90. godina iz Pokorske, kada su ubijeni u stanu, isto tako tipovani za velike pare, ubijeni su majka, sin i čak njihov kućni ljubimac, pas. Da priča je krenula i slučaj je rešen tako što se taj jedan od njih pohvalio u bilijar klubu u Zemunu, baš na teritoriji Zemuna, pohvalio se kako je to uradio, kako je on ubio te ljude u stanu. Da, ali evo imamo i neverovatan slučaj ubijene pevačice Jelena Marjanović do dana današnjeg nerasvetljen. Hoću da vas pitam, imamo još malo vremena vezano za naravno aktuelnu pandemijsku situaciju i sad pišu novine, evo i Politika na naslovnici, imali krize u kriznom štabu, desilo se ponovo to da nikakve epidemijske mere nisu pooštrene, da nema kontrola i tako dalje i već se uveliko govori o tome da jednostavno medicinski deo kriznog štaba nema veliki uticaj, da je ekonomski deo jači. Kako vi vidite ovu situaciju? Pa neko to koristi, neko to koristi, protivnici vakcinacije to koriste i obilato koriste, kako postoje nesuglasice, kako je politika i ekonomija diktira jedne uslove, stručni tim diktira druge uslove. Definitivno je jasno i ja bih se stalno vratio na rečenicu koju je izrekao direktor Svetske zdravstvene organizacije u februaru prošle godine, kad je rekao moramo naučiti da živimo sa koronom. Znači da je to jedna pošast koja će trajati godinama. U svakom slučaju sve mere koje se donese moraju voditi računa i o svakodnevnom životu građana. Mi ne možemo da se izolujemo, da odemo u pećinu i da slušamo mere. Ali možemo li da nosimo maske tamo gde su? Naravno, moramo biti disciplinovani i ovde u Srbiji je definitivno problem discipline. I očito nam treba kontrola, pošto je nema. Disciplina je naš najveći problem, jer to je dovoljno samo reći u jednoj rečenici, u jednoj bilo u Švajcarskoj, u Nemačkoj pred kamerama i svi će to da poštuju. Dobro, ali evo kad pogledamo, Peco, i u
Rusiji, evo, gledam i u drugim zemljama. Pa i oni su naš mentalitet. Da, ali hoću da kažem da jednostavno imate vakcinu, vakcinišite se, mere to, to što pričaju merama, upravo kako si ponaša, mislim, ono, naša država, imate mogućnost da apelujemo godinu i po dana. Pričamo da će da se nose maske, zaraženost, ljudi, svako ide na svoju odgovornost i smatram da bi ipak trebali da počnemo da razmišljamo, da živimo koliko toliko normalno, jer jednostavno, ako vi sebe ne čuvate, ne može da stane. Moramo imati, mimo svih vakcina, moramo imati svoju ličnu samokontrolu, osjećaj za samoodrživost. Samo što je ovo situacija gde ne možemo ako sebe ne čuvamo, jer to utiče i na zdravlje drugih ljudi. Tako da, nama su očigledno kontrolori neophodni, jer vidimo da ne funkcioniše. Mi smo svi svedoci da, evo, znamo, svi imamo iskustva gde uđemo u neku prostoriju, prodavnicu ili kafić ili bilo gde da uđemo, gde dolaze ljudi bez maske. Gradski prevoz, to je sada tempirana bomba. I onda šta, dolazite u situaciju da se s nekim raspravljate i kažete, pa zašto ne stavite masku? Dobro, ali imate one ljude koji su se vakcinisali i smatraju da hoću da živim normalno. Vakcinisam se, neću da nosim. Pa nije to dovoljno. Nije to dovoljno. Ja pričam kako ljudi razmišljaju. Da, stručnjaci kažu, potrebno je nositi maske bez obzira na to da smo vakcinisani ili ne vakcinisani. Nije to baš sve dovoljno i mislim da danas... Jer vidimo da se možemo zaraziti i vakcinisati. Pa nima danas neobaveštenih ljudi. Danas stvarno mogu ljudi, imaju svi telefone u rukama i to dobre telefone, mogu da čitaju ako ne gledaju televiziju, dovoljno su obavešteni, tako da isključuje mogućnost neobaveštenih ljudi. Upravo to. I vakcinisani i nevakcinisani su izuzetno obavešteni i znaju šta radi. Kod nas je uvijek problem ta naša samodisciplina, samokontrola. Mi stalno idemo po ivici, izazivamo sudbinu. I onda će neko reći, evo samo još da zaključimo, ali ako sam se vakcinisao, a mogu da dobijem koronu, zašto da se vakcinišem? Struka je rekla i stalno ponavlja, zato da ne biste došli u situaciju da budete hospitalizovani, da imate teže simptome ili da dođe do smrtnog ishoda. Mnogo hvala što ste bili tu. Predrag Jeremić ispred portala Embargo u današnjem prelistavanju.